U tehničkoj školi u Staroj Pazovi od pre dve godine postoji obrazovni profil tehničar drumskog saobraćaja. Pored zaposlenja u saobraćajnim preduzećima, komunalnim ustanovama, preduzećima za tehnički pregled vozila u policiji, ovaj smer pruža učenicima i šansu da besplatno polažu vozački ispit za B kategoriju. Pre toga moraju da polože test iz poznavanja saobraćajnih propisa. U okviru školskog programa je, znači, za ocenu je, ali je neophodno položiti da bi oni dobili besplatno polaganje. Bilo je suženo gradivo, odnosno osnovni propisi u saobraćaju. Eto, nije im bio težak test, ja se nadam. Imaju još mogućnost 3 puta do 6. juna da polažu svaki utorak. Nadam se da će svi 30 dotle položiti. Malo je lakši, lakša su malo pitanja i nije toliko teško kao kod B kategorije. Solidno, nije toliko teško koliko sam očekivala, dobro je. A šta ovi budući vozači primećuju u saobraćaju? U zadnje vreme sam počeo da obraćam pažnju malo više na znakove, na okolinu i to. Kad sam počeo da učim, prvi nisam baš nešto obraćao pažnju. Kako ti se čini da se ostali učesnici u saobraćaju ponašaju? Pa onako, kako ko. Neko se pridržava pravila, neko baš i ne. Obraćam pažnju kad je to potrebno, kada smo u pešacih, da ne naletim slučajno neki automobil, nešto. Jer ima dosta vozača koji ne obraćaju pažnju na pešake. Ovaj test polažu učenici drugog razreda da bi u trećoj mogli da krenu sa obukom za polaganje. U septembru imaju jednu nedelju blok nastave gde se radi kompletna teorijska obuka za teorijski deo ispita. Oni kad polože teorijski deo ispita, tek onda idu na praktičnu vožnju. Kada odvozaju te časove praktične obuke, onda se praktično polaže i tim stiču pravo da dobiju vozačku dozvolu B kategorije. Ovo je prva generacija tehničara drumskog saobraćaja u tehničkoj školi u Staroj Pazovi koja će naredne školske godine da polaže vozački ispit za B kategoriju.